Jer svaka stvar koju gledate, pratite, slušate, morate nešto naučit i onda još odlučit. To je uvijek pitanje koje ja postavljam svojoj djeci. Kada se nešto desi, a svaki dan se nešto desi, jel tako? Moje pitanje je uvijek šta smo iz ovoga naučili i šta smo sad odlučili. Kao što recimo juče mama i čerka, supruga i čerka idu u grad u shopping, kao imaju dan za sebe. Ja vozim Samuela na rođen dan i onda ja imam još 2-3 sata vremena da sebi spakiram za put, kofer i tako dalje. I naravno mi sada idemo iz kuće van, a nije se prvi puta desilo da bi ja sam sebi zatvorio ključeve od stana i gotov si. Znači, varnostna služba ne radi, pa ako radi nema sad ključeve, pošto smo menjali, da ne pričam i dugo vlačim. I bio sam na izlazu iz vrat, iz stana. Kada se sjetim za ključe, kažem, Semi, bitno je da uzme tata ključe. Ako ne uzmem ključeve, ja ne mogu ući. Idem do kuhinskog stola, uzmem ključeve i idem u auto. Naravno, i telefon sam tamo zaboravio. Sjednem u auto, pa ne znam, neki vrak mi nije dao mjera, pošto su ključevi bili onako premalo popipat, ne? I otvorim, pa ima ključeve, sve ostale, samo nema onega od vrata. Sad, apsolutno, koja je reakcija? Ali, otraga, sjedi neko ko uči. I on će nešto da odluči. Kakav ćemo uzor sada dat? Ja kažem, znaš šta, Semi, zaboravio sam ključe. Kaže, kako tata ako si ih uzeo? Rekao, sliži sine, nije bilo ono glavno knutra. Vjerovatno mi je ispalo dok kad sam dolazio kući pa sam bacio neko torbo ili tamo. To sam kasnije vidio. I kaže, i šta će sad? E sada ja moram malo ga voditi na rođendan. Ne znam gdje je adresa, kako se tamo dođe, nemam broj od mame, nemam telefona da nazovem suprugu i nemam ključa da uđem u stan. A imam još par sati da se pripremim na odlazak. I kažem, kaže sine, a šta ćemo sad, kaže, naći ćemo rješenje. Idemo do prvog tamo restorana gdje idemo obično jest i tamo ću posuditi mobitel. I posudim mobitel. Evo, za sreću je bila tamo sestričina. Čudo, ne? I ona ima broj od Helene. Ja, ako ona ga nema, ja ga znam, ne? Može se desiti da ne znaš broj od supruge, jel tako? Neki ne znaju ni svoj. Ja neki ne znaju ni svoj, kad daj mi broj, kad ne znam. A dobro, a zašto ti treba? Rekao, zašto imaš telefon? Pa zato mi treba tvoj broj da te nazovem. No, uglavnom, sve to sredimo i dok vozimo tamo, ja kažem, šta smo mi sada naučili, Samuel? Prve reakcije je šta? Ne, ne znam. Pa dobro, ako bi znao šta smo naučili, kaže da moraš uvijek provjeriti ako imaš sve ključeve. Aha, dobro. A šta smo sada odlučili? Pa odlučiti moramo to da ne zatvaramo vrata dok nismo 100% da imamo sve ključeve. Aha, znači momak od 8 godina zna reći šta je naučio i šta je odlučio, je li tako? Šta ste vi sada naučili iz ovoga cijeloga do sada?